kako se ne gledaš komentar utakmice? Komentar utakmice, pa šta da kažem, čuo sam ovaj Gomana borca koji je u principu odlučio utakmicu, mi smo se spremali za borac, radili i to dobro radili, imali aktivan rezultat, prvom poluvremenu jedan razlik i onda je došlo do pada, ja mislim negde od 36. minuta do 52. da nismo postigli ni jedan gol. Do 57. da, ni jedan gol nismo postigli, znači ja, to kući se još nije desilo. Međutim, ovaj, mi mora ipak da shvatimo da ovde nije došao ni, ne znam, nija klub, neki drugorazredni, ipak mora shvatimo da je došao borac i ja sam i rekao i prije utakmice, borcu se ne preti, borac se poštuje, ali mi se borca ne bojimo. I mislim da je ova ekipa koju ja vodim večeras pokazala da ima kvaliteta, iako je daleko od toga, jer moj kolega Đurković ima daleko veću i jaču klupu, znači ja bukvalno igram sa šest igrača i to je to. Nemam zamene, znači u tom momentu kad mi nismo mogli 20 nešto minuta damo go, Boras je pojačao odbranu, golman je branio odlično, ja na klupi nemam nikoga. Izvinjavam se. Znači, možda naša najbolja utakmica ove godine koju smo izgubili i ne bi se složio sa golmanom borca da je utakmica bila neatraktivna. Za mene je ova utakmica bila jedna od lepših utakmica kao da je kup šampiona. Znači sam rezultat govori, ne znam koliko je bilo na kraju, ja mislim da bilo je 18-14, znači toliko malo golova u premier ligi, ja ne znam da li je 18-14 završena neka utakmica od prošle godine. Tako da ovaj, sve čestitke borcu, znači čista, zaslužena, maksimalna pobjeda, nema mojim igračima šta da kažem, osim četiri sedmerca, to je u ovakvoj utakmici nedopustivo, pogotovo protiv borca, znači četiri sedmerca promašiti, a izgubiti 18-14 i još dva zicera ovde sad sa krila i sa drugog krila. Znači, duža klupa borca, bolja odbrana i na kraju golman, iako je moj golman branio fantastično, je ovaj, odlučio ovu utakmicu. Mislim da je bio dobar rukomet, daleko od toga da nije bilo atraktivan, bio je borben, bilo je duela koji nisu bili namerno, jer ja nisam trener koji je rekao da se uđe, da se tu krvi, da se pravi nešto, nego da se odigra muška borbena utakmica. Čestitam mojim momcima na borbenosti i na dobroj igri nekih, hajde da kažemo, 36-40 minuta i čestitam stvarno ovaj borcu, zaslužili su tu pobedu na kraju, ipak je borac, duža klupa i što se mene lično tiče, želim im i ono što sam rekao u Novom Sadu kad smo bili na turniru, da budu prvaci ove godine.